Da to ne treba nova vlada da bi bili ljudi. Mislim, treba nova vlada, mislim, pošto mora, jel, to je, ovaj, biće. Ali mislim da je to sad čak nije ni pitanje vlade, nije ni pitanje određene institucije. Mislim da nešto manjka u ljudskosti, nešto manjka uopšte u svima nama, u količini empatije. Mi smo u vremenu i u svetu već 20 i koliko godina i prosto je sramota da se stidiš, sramota je da se kaješ, sramota je da kažeš izvini, ne smeš da kažeš da si pogrešio. Ne postoji elementarna ljudskost u svakodnevnom nivou, nego je sve opšti grabež, jer narod je na to primoran. Mi živimo u zemlji u kojoj 25 godina se od plate ne može živeti. Učitelj koji treba da uči decu da jednog dana čitaju Nušića, od svoje plate ne može da živi. Ja ne znam da li neko iz vlasti to primetio za proteklih 25 godina u svim ovim garniturama. Pa ima se utiska da su primetili, ali da isto nemo da smo došli napreti... do utiska da su te plate poklonjene proteklih 25 godina. Da, oni misle da su glumci, muzičari, pisci, učitelji, lekari, da su paraziti neki, koji oni kao nešto plaćaju što moraju da ih imaju. Ja bih voleo da, recimo, nova vlada kaže, evo sad svi mi, svi državni ministri, svi zaposleni imaće prosečni lični dohodak. Ja bih predložio taj solidarni porez. Ne da profesora univerziteta oporezuju zato što sa tom svojom platom možda može pristojno ili pristojnije da živi. Nego svi oni, tako, pošto znaju genijalno to sve što znaju i kako bih rekao, bažude da to pokažu, onda lepo svi prosečni lični dohod. Ne minimalni. Prosečni. I onda da vidimo, da vide oni, jer oni ne plaćaju svoje račune, oni ne toče benzin, oni ne stoje u redu u pošti da plate infostan. Oni stanuju u tuđim kućama, na tuđi račun žive. I piju Coca-Cola od 16 dinara u skupštinskoj, tamo onoj kantinici. Oni nemaju pojma gde žive, mi nismo savremenici s tim ljudima. Ali vidiš... I oni se svi večno vraćaju isti kao Živka, ministarka što se nada i na kraju u svom poslednjem monologu obeća ili pripreti da će se možda ona ipak vratiti, da se mi ne smajemo baš mnogo. Mislim da je tu problem i kulture, i uopšte stanja. Ne možeš, to je elementarna ljudska situacija. Znači ti moraš... Vratiti se na Nušića, Nušić isto u priči moje bistro dete, on kaže da ne želi da mu dete bude bistro, jer ako bude bistro, radit će sve ono što... Bistri ljudi u Srbiji rade, a znači pljačkaće, krašće, utajivaće porez, bit će činovnik i bit će bitanga. I u tom smislu ovo što govoriš se ne menja. Ovi čak mi ne izgledaju ni kao bistri, nego bezobrazni, pokvareni, mislim, kako bi rekao, u dilu sa nekim. Pa onda su bistri dok su u dilu. Onda kad nisu bistri, onda kao kobajagi ih hapse. Ali što to sad znači... Onda su samo bistri da budu svedoci saradnici. Dene, Duško je rekao malo pre, Duško kaže da se on nada i da ukoliko se ne nadamo, da onda možete produžiti na Brankov most. Iz ovoga što Rale rekao, čini mi se Rale se ne nada. Ne, ja se nadam da ću biti dovoljno zdrav i da ću imati dovoljno zdravog razuma, da u onome što ja verujem da umem i što želim i što volim i što me čini srećnim kad radim, da pokušam da govorim o nečemu što je problem, da pokušam da napravim još nekog Nušića, još nekog velikog pisca i da to nije pitanje nade. Mislim, nadu moraš da imaš. Ali, nego je pitanje opšteg stanja koje mora da se promeni. A to, za tome služi kultura.